Radimo oko 500 hektara zemlje, proizvodimo soju, kukuruz, suncokret, pšenicu, radimo seme lucerke. Odlučio sam da nabavim najbolju mehanizaciju što se tiče toga. Ovaj mi je treći traktor što sam uzeo u Almexu. Zadovoljan sam sa klasom. Mi uradimo oko 1000-1200 radnih sati godišnje traktoru. Vrhunski su. Pa eto, ajde da kažemo tako da sad sam nabavio traktor sa navigacijom. Navigacija precizna od 2 cm. Možda se radi noću, kad je prašina, vetar, ne smeta ništa, pogotovo u sejanju. Kad sejemo, sediš u traktoru i traktor odradi svoj posao, bukvalno. Navigacija, znači, nije komplikovano ništa. Ona dobije signal preko satelita. Čim dobije jedan put signal, znači u toku dana nema da gubi signal, ništa, znači baš radi, vrhunski radi. Ona zabeleži parcelu time što dobije koordinat tačku A, na drugi kraj dobije tačku B, meri površinu i zna tačno zahvat mašine i tako. Prednosti navigacije su o tome što uradimo 20-30% više nego što smo pre, bez navigacije. Zato što možda se radi 24 sata sejanje. Kad je vetar, najveći problem što se ne vidi crtalo, kod navigacije uopšte ni ne koristim crtalo. Zadaš tačku A, tačku B, posle toga pusti se volan, dođe do kraja, samo se uključi kamp pilot i tako ona radi, znači tako radi navigacija. Samo sedneš u traktoru, mora da budeš tu, eto, čisto da pratiš, ništa drugo. Čak i malo dete bi moglo da radi sa navigacijom. Za 22 sata smo sejali 140 lanaca, to je oko, ajde da kažemo, nekih 90 hektara. Navigacija ima dodatno memorijsku karticu, može da se ubace koordinate. Ako se radi sa istom mašinom, znači prskanje, 2 ili 3 puta, da ide istim tragovima. Ovaj traktor sam ga kupio 2020. Mi je stigao traktor. On je 145 konja, C-Matic varijanta, menjač. Eto, jedno 5-6 mjeseci ga koristimo. Nije komplikovan za rad, udoban je maksimalno. U setvu ni nema neku potrošnju, u spremanju je bilo nekih 3 litara po lancu. Nikakva potrošnja. Što se tiče održavanja, ne vodimo računa, kompjuter sam javi kad treba, šta da se uradi. Na koliko sati rada, odmaramo se dok radimo. Za nju smo se odlučili pre 10 godina, to je uzeo tata. I dan danas ide ko da smo je juče kupili. Kosta Stefan je doneo odluku. Njegov izbor je klas mehanizacija. Nedavno su u njegovo dvorište stigle i 2 prikolice iz Almexa, a kako sam kaže, moraće da malo odloži sljedeći odlazak do Almexa, jer ne može da odoli ponudi koju oni imaju i stalno nešto mora da kupi. Za kraj smo ga upitali kakva je njegova poruka poljoprivrednicima. Da kupe odmah sa navigacijom. Čim poruče traktor, da ga poruče sa navigacijom. Neće se kajati sigurno. Samo klas.